S ovim čovekom mi smo nekako delili zajedničko čuburske dane i nekog densa i odrastanja na čuburi, ali to se nekako preliva jedno iz drugog u drugo i pretpostavljam da je odličan ulozi Džeja Husein Aleđić Husa. Ja sam. Veliki Džej, a mali Džej, Alen Selimi. Evo, očekujemo da nam se pridruže ovde na crvenom tepiku, naravno i čekaju fotoreport. Ovo je njihova noć definitivno, ne samo njihova, već celokupna ekipa ovog filma.